Članovi učeničkog parlamenta osnovne škole Milan Hadžić iz Vojke su u želji da usreće i obraduju svoje vršnjake na Kosovu i Metohiji predložili i organizovali humanitarnu akciju. Naišli su na podršku svojih nastavnika iz svih odeljenja od 1. do 8. razreda, prikupljene darove zatim spakovali i napravili skoro 100 paketića. Obratili smo se učenicima, đacima naše škole da ako su u bilo kakvoj mogućnosti da donesu bilo kakvu svesku, slatkiš, neku grickalicu, s kojim bi mi onda spakovali taj paketić, u njega ulili malo radosti i sreće, onda bismo se nadali da će ta deca da osete tu radost i sreću kad otvore te paketiće, da će da se usreće. Svi su bili srećni, svidala im se ta ideja i mnogi su učestvovali, nije bilo jedan razred da je više, podjednako je, ima najviše grickalica kiša, ali ima i knjiga, dosta igračaka koji će verovatno nekog dosta usrećiti. Mogu kažem da je bilo stvarno lepo i da smo i mi sami bili srećni zbog toga, zato što mi sami kada pomažemo nekome i mi smo sami tada srećni, zato što nije isto kada neko nama pomaže i kada mi nekome pomažemo, to je sasvim drugačije, to su dve drugačije stvari, ali mislim da svako to treba da radi. Po prvi put je u vojačkoj školi pokrenuta ovakva akcija, a ideja svedoči o dobrim namerama mladih ljudi, kaže direktorka Slavica Stošić. Paketići treba ovih dana da budu otpremljeni u opštine Zvečan i Leposavić na Kosovu i Metohiji. Predlog je da ti paketići stignu za božićne praznike, kada se sva deca, bez obzira koji je praznik, sva deca se raduju paketićima, a mogu samo da vam kažem da su i naša deca dobila paketiće od mesne zajednice. Ja bih se ovom prilikom zahvalila predsjednici mesne zajednice Jeleni Inđić, koja je organizovala paketiće za našu decu, koja su danas dobila kao najbolji, najvredniji, najmarljiviji, najbolji drug, najbolji učenik i najvredniji u odeljenju. U vreme praznika raduju se oni koji dobijaju poklone, ali i oni koji daruju, što svakako potvrđuju učenici osnovne škole iz Vojke koji su ujedno za decu zaposlenih u školi pripremili novogodišnju predstavu.